Kad pročita šesti put, loše majci suze potekoše. U to zlo da bude gore, stiže otac, je li more, otkud ova jedinica? To je tata kriva ptica, botaničar ja sam slab, nazad pticom bao bab. Za to, reče mati strogo, jedinica je mnogo. Kad ocene nema manje, sin promuca opravdanje. A ta druga jedinica, uplela se i sestrica. Nju smo ja i kolčak šura zaradili zbog kengura. Ne veruje nastavnica da je kengur puzavica. Krokodile, otac viknu, a ta treća otkud niknu. Agresi četvrte slabe, e tu su mi dali džabe. Šapnuo mi pečkin brat da je zebra insekat. Zašto peta? Jeknu mati, jadnom đaku ne da stati. Izračuna, čitav sat tražio sam rezultat i našao da zbir čine dva đaka i dve trećine. No šesta slaba čemu? Srdito će otac njemu. To je neki učin štos. Pita gde je kanjin nos. A ja ne znam za nos kanjin, te pokazah svoj vanjin. O, da đaka smetenjaka, suzdahom će mati. Idi! Noć nek ti je laka, uzmogneš li spati? Trnajući snene oči, tmuran kao kišni dan, đak naš leže i te noći usnije čudan san. Ne. Ovi jednako, dve puta tri. Hej, društvo, ako ne prestanemo da učimo, bit ću hitan slučaj za ludnicu. Poblesavila sam od ovih formula. Ali hoće li da ikada dobijemo jedinicu? Ne znam. Ja bih mislila na pametnije stvari. Vidi kako je divan dan. Opet vas pitam, ko će biti kriv kada dobijemo jedinicu? Ne znam. Tačno. Koga bi sve mogli da optužiti? Ja bih optužio sve, uključujući i ovaj divan dan. Ma nemoj, svi krivi. Pa kako to može? Uključujući se. Srećko Nesrećković od oca.
čestitke. Bake, meko srce. Dede, lako ćemo. I svih ostalih umaženih u ovoj slučaj po zanimanju je učenik. On je dana petka 13. dobio iz matematike jedinicu. Molim da se ta jedinica unese kao materijalni dokaz broj 1.